Godina 1991. Opšte stanje u državi žalosno, tužno. Raspad jedne zemlje koju smo svi voleli. Rat. Đavo je ušao u ljude. Narod sa kojim smo živeli u istoj zemlji, u istoj državi, zvali se braćom, preko noći smo postali krvni neprijatelji. Nije to moglo samo od sebe. Neko je tu umešao prste. Kogod daje, neka je proklet. Uništiti onakvu zemlju zbog nekog svog mizernog interesa. Tužno. Bio sam mlad, odgajan u duhu bratstva i jedinstva. Volao sam sve narode, sve ljude naše prelepe zemlje. Neretko sam krišom posmatrao oca kako gleda dnevnik i plače. Dnevnik koji u to vreme trajao po 2 sata, 2,5 sata. Ništa mi nije bilo jasno. Pričali su o nekom ratu, nekim zločinima, broju poginulih i ranjenih. Odjednom od slaganja i ljubavi svi su sejali mržnju. Vi ste nama ovo, ne, vi ste nama ovo, vi ste prvi počeli, ne, vi ste prvi počeli. Bio sam zbunjen, bio sam tužan, nesrećan. Kako neko može da puca u čoveka, u čoveka, ubiti nekog, van svake pameti. Opšta negativna euforija, pojavili su se neki odvrtni ljudi sa bradama, šubarama, kokardama, šahovnicama, strašnim obeležijama. Petokrako su zamenile kokarde i slova U. Užas. Vratite mi moju zemlju, vratite mi moju ljubav i moj mir i jebite se svi. Tada sam bio brucoš na filozofskom faksu, mlad, željan života, nekih provoda. Cela moja generacija, osim par izuzetaka, je tako razmišljala. Pokušao sam da sve to zlo oko mene zamaskiram knjigom. Odlazio sam redovno na predavanje i učio, kao nikad. Samo da ne bih video šta se dešava oko mene. Napravio sam neki svoj svet i retko kome je dozvoljavao da uđe u njega. Tog jutra sam kao i uvek krenuo na faks. Trudio sam se da ignorišem kilometre redova ljudi koji su čekali hleb, mleko, cigarete. Svaki put kad bih video tako nešto, u grlu mi se skupila knedla i jedva se uzdržavao da ne plačem. Kada sam sa 100 čuda stigao do faksa, uletao sam u studentski klub rešen da popijem nešto toplo. Čaj, kafu, drugog nije ni bilo, a i da je bilo, nije bilo para za nešto drugo. Kada sam ušao u klub, video sam kolegu i od tog trenutka bivšeg druga, kako sa šubarom, sa kokardom i podignuta 3 prsta peva neke pesme. Izašao sam iz fakulteta i više nisam odlazio tamo. Zatvorio sam se u sobu, slabo sam izlazio. Majka je počela da se brine za mene, a ja sam lagano i sigurno padao u depresiju. Sine, jel spavaš? Pokucala je majka na vrata. Ne, spava majka. Došao je oca da te vidi. Brate, nisam bio ni za kakvo društvo, ali ajde. Neka uđe. Gde si, filozofe? Dubokoumno razmišljaš, a? Ne tupi, nego sedi. Šta da radim, otkud ti? Ništa, buraz, malo kući, više svud, samo ne kući. Što? Opet te izgazio Miroljub. Nasmejak se prvi put posle dužeg vremena. Ma ne, konju, gde živiš ti? Jel vidiš da kupe? Ko kupi, šta kupi? Ne razumem. Vojska, sine, vojska kupi i vodi na ratište. Ma ne lupaj, kakva vojska, kakvo ratište, mi smo studenti, mi nismo ni služili vojsku. Dobro, student, živi ti u svojim iluzijama, samo pripazi malo. A ja odoh i ti batali tu knjigu, počeo si da ćelaviš. Aj. Nisam mogao da verujem šta čujem. Neki ljudi hapse druge ljude i teraju ih da pucaju u treće ljude. Izašao sam da prošetam, bezciljno sam lutao po gradu pokušavajući da sredim misli. Kada sam se vratio, zatekao sam majku kako plače. Šta je bilo, Keo? Samo mi je pružila papirić sa rečenicom koja me je pogodila kao strela. Otadžbina te zove. Utrnuo sam. Šta ću sad? Gde da bežim? Odmah sam opet istračao iz kuće. Opet šetao, nervozan, besan, tužan. U svim tim mislima nisam ni primetio da sam opet došao do kuće. Uđuh u ulaz zgrade, naravno bio je mrak, jer je neko redovno krao sijalice iz hodnika. Krenuo u stepenici i primetih da nekog ima u hodniku. Odjednom je jaka svetlost baterijske lampe obasjala lice i oslepela na tren. Petrović! Petrović, reče neko. Da, ko ste vi? To će, sine, tek da vidiš ko smo mi. Vid mi se polako vraćao i ja počeh da razaznajem maskirnu uniformu.
maskirnu uniformu koju su nosili ovi ljudi. Nemoguće, istina je. Zašto ti, momče, ignorišeš poziv kada te tvoja država zove? Dobio sam ga tek danas, ali mene ne zove moja država, nje više nema. Uhvatio me za kragnu i rekao, imaš 3 minuta da pokupiš stvari, pribor za ličnu higijenu i da si se stvorio ovde. Ušao sam na brzinu i uzeo stvari, izljubio oca i majku i krenuo. Ubacili su me u neko vojno vozilo. Tu je bio još jedan momak koji je plakao i nešto pokušavao da im kaže. Kamenih lica su ćutali, ne obazirujući se na njega. Ušli smo u kasarnu. Tamo nas je čekao neki ogroman lik sa crnom kapom. Sproveo nas je do neke kućice gde je bilo još ljudi. Svi su dobijali uniforme i oblačili ih. Ćutke, svi zbunjeni, preplašeni. Au čoveče, šta ću sad? Gde da bežim, šta da radim? Odjednom se neko prodera i preseče me. Šta se vučete, uzimaj to i u kamion. Brzo, nemamo celu noć. Pokupi smo navrat na nos sve stvari i izađo smo. Ubaciše nas u kamion i pođo smo negde. Vozili smo se dobrih 4,5 sata u onom drndavom kamionu. Stigo smo u neku kasarnu gde nas je dočekao neki normalan čovek, za razliku od ostalih. On je žibrka sa pištoljem i nekim činovima na grudima. Prvi koji se nije drao na nas. Kasnije sam saznao da je on major, komandant našeg bataljona. Krenula je obuka, puške, bombe, gađenja, ubrzano sve samo da bi se što bre osposobili i spremili i krenuli na front. Teško sam se privikavao na sve to. Na odvratnu hranu, na spavanje u spavaoni po 30 ljudi. Nikad nisam bio nešto fizički spreman, tako da mi je sve užasno teško padalo. Dani su tekli, mi bili sve spremniji, ali i dalje nije dopiralo do mozga šta sve ovo, čemu sve ovo, zbog čega mi radimo sve ovo. Svano je i taj dan. Samo dođe kamion po nas. Uzeli smo opremu i oružje i krenuli u nepoznato. U užas. U pakao rata. Kada sam prvi put video mrtvog vojnika, povraćao sam pola sata. Stari borci su me ubili od zjebavanja. Klinac sa nepunih 20 godina bačen negde da radi nešto što u životu nije pomislio da će raditi. Polako sam otupeo, oguglao na sve one užase oko mene. Samo se plašio trenutka kada ću morati da pucam u nekog. Na tom jednom položaju smo bili skoro mesec dana. Nismo mrdali. Nešto su tim danima borbe jenjavale. Neinformisani i uskraćeni za bilo koji vid informacija, samo smo molili Boga da tako ostane. Jedina obaveza nam je bila da dajemo stražu na tom nekom proplanku gde je bio iskopan rov, dobro utvrđen. Imali smo pregled na celu tu poljanu sa čije druge strane su bili neprijatelji. Takozvani neprijatelji, do juče braća. Došao je red na mene. Došao sam u rov, zauzeo zaklon, počeo da osmatram. Odvratan osjećaj. Sam. Daleko od kuće, sa glavom u torbi svaki dan. Bio je potpuni mrak, bez meseca. Noć je bila prohladna. Osjećao sam hladni povetarac na obrazima, iako nisam čuo šum lišća. Krošnje se nisu pomerile. Apsolutna tišina. Osjećao sam se kao da sam sam na svetu. Kao da je sve prestalo da postoji da bi nešto užasno videlo samo u mene. Noć je mirisala na barut. Samo povremeno bih u daljini čuo rafale. Oči su mi se privikavale na mrak. Mogao sam da vidim obrise drveća. Obrisi koji su se menjali kada bi gledao u njih. U jednom trenutku bi bili čovek koji stoji i gleda pravo u mene, u drugom neka životinja. Sve je to kulminiralo u sve brži i brži puls i obuzimajući strah. Rat je sranje. Fizički jačaš, a psihički slabiš. Usred tih crnih misli učini mi se da se neko pomerio na poljani ispred gde je bila moja zona osmatranja. Zgrabio sam pušku i uperio u tom pravcu. I dalje mi se činilo da se nešto mrda, ali nikako nisam mogao jasno da odredim gde je to što se mrda, taj što se mrda. Odlučio sam da uzmem takozvani pasivni dvogled. To je dvogled za osmatranje noću. Na neku foru se sve vidi kao da je dan. Ne znam kako i nisam ni ulazio u to.
Kada sam pogledao u pravcu gde se nešto dešavalo, naježio sam se. Čovek koji hoda prema meni. Čovek hoda prema meni. Na cirka 50 metara i preko jednog potočića vidio sam čoveka koji hoda pravo ka meni. Nisam znao šta da radim. Ne želim da ubijem nikog. Nastavio sam da gledam tresući se kao prut. Nešto se ne slaže. Zašto ovaj čovek hoda ovako polako na prvoj liniji fronta? I još hramlji. Jako čudno hramlji. Zadubio sam se malo bolje i izoštrio okulare na dvogledu i trudio se da se što manje pomeram. Ko je bre ovaj? Čiju uniformu nosi? Šta je ovo? Nisam mogao da vidim ni jednu oznaku. Prikaza mi se približavala. Gledao sam zaleđen i onda počeo da prepoznajem uniformu. Nemačka uniforma iz Drugog svetskog rata. Ne, to je to. Ja sam poludo. Ja sam definitivno poludo. Švaba kao iz partizanskih filmova je šetao ka meni. Tek tada primetih da uopšte nema levu ruku. Lice mu nisam vidio, bilo je skroz crno. Šta je ovo, ljudi? Da li je moguće da se mozak ovako igra sa čovekom? Odrpana uniforma, utvora bez lica i ruke hodala je ka meni. Na nekih 30 metara je stao. Par trenutaka je stajao nepomično, a onda lagano podigao ruku. Počelo je da se čuje neko čudno hujanje i podrhtavanje zemlje. Prigrlio sam pušku malo bolje i tek tada shvatio. U šta da pucam? Šta je bre ovo? Kako da ubijem nekoga ko je ovdje bio pre 50 godina? Šta da radim? Šta je ovo? Odjednom je oko njega počela da se pojavljuje neka izmaglica. Gusta, bela izmaglica na površini zemlje. Mislio sam da haluciniram. Oko njega iz zemlje su počele da izlaze slične utvore. Švabe, švabe, kao iz partizanskih filmova, svi u uniformama. Neko bez ruke, neko bez noge, sa rupom u grudima, sa rupom u glavi. Užas, užas, naježio sam se, nisam mogu da verujem šta se dešava. Spustio je ruku. Izmaglica je nestala, ali me je sada na stotine mrtvih švaba gledalo jevot. Tresao sam se kao prut. Nisam znao šta da radim. Hladan znoj mi se slivao niz leđa. Da zovem ove moje mislići da sam lud, što možda i nije bilo loše, pa možda me pošalju i kući. Odjednom je pružio ruku ka meni. Svi oni šta god da su potrčali su prema meni uz odvratno ispuštenje zvukova kao da su divlje zveri. Opet sam zgrabio pušku i uperio u njihovom pravcu. Ali u koga da pucam? Zašto da pucam? Ta su sranja iz zemlje izašla i sigurno mu metak ne može ništa. Mozak mi je radio 100 na sat. Šta ću? Šta da radim? U tom trenutku oni stigoše do potoka. Tu su stali kao ukopani. Iz nekog razloga nisu mogli da pređu potok. Scena kao iz najjezivijih horor filmova. Na stotinak mrtvih švaba, osakaćenih bez lica, stajala je na par metara od mene. Kočio sam se. Plašio sam se da će, ako se mrdem, nastaviti ka meni. Vreme je prolazilo sporo, veoma sporo. Već sam kroz krošnje drveća nazirao da bi moglo uskoro da svane. Alfa švaba je podigao glavu ka nebu i onda opet podigao ruku. Opet iste izmaglice. I onda kako su izašli iz zemlje, tako su se vratili. Tako su se čudno migoljili i ukopavali da je to bilo strašno. On je opet pokazao rukom ka meni, okrenuo se i odšetao nazad. Šokiran svime, nisam ni provalio druga koji je došao do mene da me menja. Ajde čoveče, idi spavaj, gotova ti je smena. Preseče me čoveče. Oteturao sam se kao pijan do kućice gde smo bili smešteni. Ko zna na šta sam ja ličio kad me par ljudi pitalo jesam li dobro. Mile, stari borac, rezervista, samo me je gledao i smeškao se. Kako je, filozofe? Ma dobro, Mile, samo mi je teško pala noć. I dalje se smeškao i vrlo čudno me gledao. Mile je čistio pušku i gledao me kričkom oka. U trenutku kada sam prolazio pored njega, zapevušio je staru pesmu od Tozovca. Stigo švaba sve do ralje, a od ralje ne mož dalje. Razrogačenih očiju sam ga pogledao.
On je izduo dim cigarete kroz nos, namignuo mi i rekao, ajde, filozofe, bit će bolje, idi spavaj.